napuni 18 godina u junu. Ne zna šta da radi kada položi maturski ispit. Ljudi su vrlo zlobni dok gledaju njene grudi. Ljudi su zlobni dok gledaju njen ten. Ona se budi, ona budi se, ona budi se. Ona budi se, ona budi se. Ona života nečim joj pune glavu. Ona budi se. Krpice, supice su stvari za devojčice. Ona budi se. Igrati lastić ona nikada nije znala. Ona budi se. Skuvati ručak nikad nije bila njena stvar. Ona budi se. Ona se budi, ona budi se. Ona budi se. Ona se budi, ona budi se. Ona budi se. Ona nema nikoga da joj kaže ti si svoja, ti si svoja, ti si. Ona nema nikoga da joj kaže ti si svoja, ti si svoja, ti si. Ljudi se čuje, zar ona može zamisli. Ona budi se. Ljudi se čuje, zar ona sve da zna. Ona budi se. Ljudi se vrlo zlobni dok gledaju njene grudi. Ona budi se. Ljudi su zlobni dok gledaju njen ten. Ona budi se. Ona se budi, ona budi se. Ona budi se. Ona se budi, ona budi se. Ona budi se. Ona nema nikoga da joj kaže ti si svoja, ti si svoja, ti si. Ona nema nikoga da joj kaže ti si svoja, ti si svoja, ti si. Ona nema nikoga da joj kaže ti si svoja, ti si svoja.